Ovde je i treći Vuk, Vuk Bojović, kao i Majga Hamada Hamane. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Vuče, ovo su pravi mali vučići. Jesu pravi vučići, ali su mešanci. Dve boje, kod njih boja nije u pitanju. Evo i Majga je. Majga Majga se ovde trudi da ih izigrala nahrani. jeste ulogu re. Naime, to su deca naše evropske vučice, Katice, koja je tako gorda, došla je negde iz slavonskih šuma, a napravili smo je da njome oženimo Radana, jednog našeg prelepog vuka sa Radan planine. Oni su bili dugo zajedno, ali Radan, ko Radan, naš mentalitet, počeo da se svađa, nastale su čarke, a Katica, boga mi, videvši u susednom kavezu jednog usamljenog crnog vuka, onako prosjednog, lepog Kanađanina, zaljubi se u njega i mi ih spojimo. Evo, ovo je plod njihove ljubavi. Ovo je drugo leglo koje su dali. Nisu čisto crni vukovi, kao mladunci su sada crni, ali ženka, ova malo svetlija, ona je više povukla gen na majku, dok je on povukao više gen na oca. Pošto je Katica prejaka i prgava, mi smo ih odvojili i hranimo ih ručno. Pravimo im specijalno mleko, a s vremena na vreme mi ih mećemo pod jednu kerušu, šar planinku, i to je dosta atraktivno, koja takođe ima mladunce i ona ih prihvata kao svoje i oni sisaju bez problema. Samo što su šar planinci malo krupniji od njih i ne smemo da ih ostavimo da budu zajedno sa vučićima, jer ih oni napadaju. Oni će porasti. Od jutros nisu, pošto su još mali, rođeni su 17. maja, mi smo ovoj ženkici dali ime Maja po Maju, a pošto je to, evo Majga kaže, bila nedelja, njemu smo dali ime Nedeljko. Rekli ste da je Keruša prihvatila male vučiće, međutim, Vučiće, kako su oni prihvatili Kerušu? Pa oni su još mali, oni, kad smo ih odvojili, nisu bili progledali. Znači, prvo što su videli, to su videli tu Kerušu i naravno videli su Majigu, sad su u velikoj dilemi kojim je majka, Evo ja vidim, Maiga vodi računa o njima, hrani ih. Rekli ste da je to specijalna vrsta mleka. Kakva? Jeste, to je specijalno, to je, mi imamo tablice neke, pa dajemo kako zove, bebi lak, jeste što dajemo za bebe, pa dodajemo još neke, kako se zove, dodatke tom mleku, tako da ih hranimo i oni se nam napreduju veoma dobro. Koliko sam videla, oni nešto neće da jedu ovoga jutra, da li su stalno A ne, tako? oni su siti, Oko 7 sati su pili, jer noću ih hrani noćni čuvar, danju ih hrane hranioci i hrani ih Majiga, tako da su siti i negde za 2 sata oni će tako halapljivo da popiju ovo mleko. Ja pretpostavljam, s obzirom na to da su još veoma mali, da veći deo dana provode spavajući. Da, kao sve bebe, oni spavaju ono vreme i vare, naravno, ovo što su popili. Najveći deo vremena provode u našoj ambulanti, u spavanju. A Vuče, da li ih vi vakcinišete? Da li oni imaju neki poseban tretman? Da, da, još su mali, još ih ne vakcinišemo. Prvo ćemo ih očistiti od parazita. Pretpostavljamo da svaki mladunac ima neke parazite, onda ćemo ih negde, posle koliko Majiga je kompetentan za to. Za oko 50 dana. Oko 50 dana oni će primiti vakcine protiv štenećaka, parovirusa i mačije kuge i ne znam čega sve. Oni su tako slatki i mali i prosto ne mogu da verujem da će jednog dana postati pravi vukovi. Kada će oni dostići svoju punu zrelost? Pa oni će negde u drugoj, trećoj godini dostići svoju zrelost. Tada će postati i polno zreli, onda će se razmnožavati. Tu će biti kombinacija puno. Ova mala Maja, ona će verovatno nastaviti potomstvo sa nekim od vukova iz našeg vrta. Nedeljko će verovatno dobiti iz nekog drugog legla.
tako ide u nedogled. Da, upravo sam htjela da pitam, kakva je njihova budućnost? Budućnost im je, za razliku od nas, svetla. A da li ima istinu ove pesmi Vuča, Vuča, Bubalenja? Pa ne znam, ali ima jedna druga lepa pesma koja će stajati na kavezu ovoj Vukova, to je Ljube Aršumovića, pesma o dobrom Vuku. Mi ćemo pokušati da od ovog Vuka, koji je u principu zver, napravimo dobrog Vuka, kao što smo pokušavali sa Dorijanom, Grejom, Radanom i ostalim Vukovima i Katicom, njihovom majkom. I njih ćemo pokušati da vas pitamo da li će ta Vučija ćud stupiti na scenu. Svi su oni karakteri kao i ljudi. Neki je krotak, neki je dobar, neki je prek, neki prgav, neki frustriran. Ne mogu da budem prognozer, vidjet ćemo. Ali mislim da ti mladunci koji dolaze na svet u Beogradskom zoološkom vrtu, to su oni pravi primjerci na kome će počivati budućnost tog vrta. Da li posetioci za vrta će imati priliku da vide male vučiće? Oni koji budu imali sreću da ih vide kad sisaju Kerušu Azru, da, ali sad su van očiju posetilaca. Još uvek su mali. Jer ostalo vreme jeste, još uvek su mali. Sad si pustimo doneti jednu drugu varijantu, namerno ih nismo doneli, oni su nešto stariji. Evo odmah da se obavežem, to su poluvukovi, polupsi. Izgledaju prelepo, veoma su atraktivni i za sljedeći put oni će već primiti vakcine, tako da će biti ove čuvamo, pošto ste ovdje u studiju imali pse i tako. Oni su za sad sterilni, držimo ih van domašaja da ih niko ne dodiruje ili bilo šta da čini s njima, ali ovi izgledaju fantastično. Vuče, da li pored ovih malih vučića ima još nekih prinova u zovrtu? Ima. Upravo je vaša ekipa snimila, nadam se da će sada ići prilog sa jednim mladuncem. Mi smo nameravali da snimimo baš reportažu o njima, ali sat vremena pre dolaska vaše ekipe rodilo se jedno mladunče crvene lečve. Dali smo mu ime, to ovdje nismo evidentirali, dali smo mu ime Jovan. Po jednom vašem kolegi koji je inače zaljubljenik u zoološki vrt i baš u roditelje tog mladunca, Jovan Antonijević, i insistirao je da se po njemu mladunče zove pošto je mužjak, te pa ćemo mu naravno Jova. Da, onda ćemo mi sada pogledati taj prilog. Vuče, ja vam zahvaljujem što ste nam doneli ove slatke vučiće u naš studio. Znači, naredne nedelje, a već sada možemo da najavimo gledalcima, poluvukovi, polupsi. Polupsi. Znači, poluvukovi, polupsi. Hvala Vuku Bojoviću i hvala Maigi Hamada Hamaneu. A mi ćemo sada pogledati pripremljeni prilog iz Zovrta. Televizija politike zaista nema sreće. Mi smo se dogovarali da jutros napravimo jednu drugu priču. Međutim, našom krivicom odista, danas pravimo sasvim jednu drugu. 3 sata pre dolaska ekipe, na svet je došla još jedna nova životinja. Jedno novo mladunče. To je mladunče crvene lečve. Ovo vam ne znači ništa. Ali mnogi koji posećuju Beogradski zoološki vrt, bit će im jasnije ako im kažem da je to još jedan od potomaka čuvenog duleta, močvarne antilope ili kako je zovu crvena lečva. Dule je došao kao mali u Beogradski zoološki vrt. Ja ne znam da li je imao ni mjesec dana i došao je pravo sa Briona. Kažu da je on potomak jedne loze i izdanak 16. 17. generacije koja je tamo odrasla u njihovom vrtu. Dule je napravio i prve korake sa majkom u Brionskom zoološkom vrtu i gle, jedan mužjak zebre, videvši uljeza, novog stanovnika tog velikog prostora, naleteo na njega i slomio mu nogu. Ljudi su ga dugo lečili i Boga mi zalečili. Bože, sećam se
koliko radosti je bilo kad su počeli prvi rogovi da mu probijaju. Mi smo ovdje to proslavljali. Niko nije slutio da će ti rogovi biti jednog dana strašno oružje, a da je on ispekao zanat od onog mužjaka zebre koji mu je polomio nogu i da dan danas on fantastično čuva svoju teritoriju, okrenuo se protiv ljudi, baš onih koji su ga odhranili i odnegovali. Mi još ne znamo pol, saznaćemo to uskoro i ekskluzivno za gledaoce TV Politike saopštit ćemo pol, a i krstit ćemo zajedno tog mladunca.